Možda da se osvrnemo na vašu nagradu koja vam je možda i ulepšala ovu 2020. godinu. Hvala. Pa jeste, ulepšala mi je zato što je to najvažnija nagrada, možda jedna od najvažnijih koju sam dobila u karijeri i u životu. To je srednja nagrada za životno delo, za sve ono što sam do sada postigla i dala jednostavno od sebe. Trudila sam se da kroz svoju karijeru imam ne samo dobre saradnike, nego i dobre prijatelje i lep odnos sa kolegama. Mislim da je to sjajna stvar i hvala mojim najmilijima, hvala Semosu i hvala muzici. Muzika je nešto što je najvažnije. Hvala mojoj publici koja je armija koja traje i traje i podržava me. Mnogo vas volim. Hvala vam. Kažu da ako niste sigurni da li umetnost znači nešto svetu, zamislite samo karantin bez muzike, bez knjiga i bez filmova. Šta vi kažete na to? Pogubim. Da, pogubno, da. Ne, mislim da čovečanstvo će opstati bez obzira na sve ono što se događa oko ljudi. Jer to je nešto što je neminovano, ali po koju cenu, vidjet ću. Šta vi volite da radite u svoje slobodno vreme? Volim da slušam muziku, volim da pogledam neki dobar film, volim moje prijatelje najbliže, volim moju najbližu okolinu. Volim lepa druženja, volim lepu reč, volim da vidim nešto lepo na ulici, neki lep gest, volim prirodu, volim nebo, ujutru pogotovo kad cviće, volim jutarnju kafu, sve volim, jednostavno volim. Eto, pored svega toga što ste nabrojali, da li onda nedostaje kada kažu bez fizičkih kontakata, nažalost, zbog ove situacije, šta vam najviše nedostaje? Nedostaje mi sve, nedostaje mi prisnost, nedostaje mi zagrljaj. Ali ja, znaš kako, ja živim vrlo normalno i ovu situaciju sam prihvatila vrlo, kako bih rekla, niko nije prihvatio normalno, ne može biti normalno kad je sve nenormalno. Ali u suštini moramo da imamo taj neki vedar duh, znaš, nije baš da se ne ljubimo. Mislim, jeli, ali eto tako. Nedostaje mi zagrlje, nedostaje mi nedostaje mi lica ljudi. Ove maske su, mislim, lice je dar koji je Božji dar. Osmeh, radost, govor, da vidiš kako neko izgleda. A sada to ne možemo. Dobro. Ja moram da vam kažem, pošto je već poznato da je vam osmeh zaštitni znak, meni je zaista drago što je i dalje na vašem licu i nadam se da će tako biti. Hvala, lepo, vi ste divni, hvala. Jako lepo izgledate. Ja vam želim mnogo, mnogo sreće u vašem životu i vama želim sreću novu godinu, kao i svim našim gledaocima, puno zdravlja, nade, sreće, veselja, što i naravno vama želim i da uvijek ostanete tako lepi i hvala vam na ovom intervju. Let's go.